Ja. Spreman, bratiću. Idemo. Jel znaš kako se radi? Znam, nemoj samo si tu telefon, molim te, drži ga čvrsto. Okej. I dobrodošli u još jedan video, Acika i ja. Šta je ovo, Acka? Bob. Na šinama. Bob i to na šinama. Ne znamo na što će ovo da ispadne. Vozit ćemo laganini. Evo, sve vreme se penjemo gore. Ako pustimo ove kočne će ona stane, a? Ne diraš ih sad. Znači, Ovdje nas vuče žice. A jel... Vidiš. A tek kad se popnemo skroz gore onda kroz. Znači kad ih gurneš napred, ide kako se zove napred, gas. I kad ih samo malo povučeš nazad koče. Znači nemoj ni slučajno skroz da povučeš. A razume se, brate. Zašto ćemo vratno onda da ispadne. Dok se mi penjemo gore... bre, vidi da ovo prolazi gore. Mogu sam ja da preuzem kratko. Pogledajte kuda sve ovo ide. Jedno dole kroz neku šumu. Vamo imamo krave, ali bije sunce, ne znam na što ovo ispada. I dalje se penjemo ka vrhu. Znači tamo ćemo se spuštati, tamo proći. A bit će ovo veselo, ljudi moji. Biće ovo veselo. Acka se već vozio pa zna. Evo ovdje ćemo negdje da prolazimo. Postoje znakovi da treba da kočimo. Mada i ne moraš. Ne mora? Ne moraš. Ja sam kočio, ali je... Da, ali ne zaboravi da ste vas dvoje imali kila manje od 100, a ti i ja imamo blizu 200, vrati. Ali nemamo baš 200, ali imamo. Bukvalno vas popne na vrh tornika ova žičara. Skoro na vrh. Skoro. Vožnja vredi za velike 500 dinara, za male 350. Acika se tretira kao veliki. I platili smo 2 puta po 500.000. Hoćeš ti se? Može. Molim te, samo čvrsta telefon. Inače ode on, ne bi podobno. A ne veze, vraćamo s konjem. Ok, dolazimo do vrha i sad krećemo ka dole. Sad ćemo spusti. Sada, znači nemoj skroz ka iza da povučeš, znači samo iza. Polako ga povučeš ka nas kada što kočiš. Ok, ovo prilično duva. Još napred. Silazimo s leve strane, molim. Sad, eto ga. Sad si ja otkačim. Evo ljudi, vidjeli ste. Idem na lečenje. Do sljedećeg videa.